Dobro jutro svima u studiju, a evo i svima koji nas gledaju, jel? Tačno je, evo 10 do 10. Mi smo nadomak Knez Mihajlove ulice, a tačnije na Trgu Republike, iza nas je Narodno pozorište. Zašto smo mi ovde? Fondacija Sergej Polunin organizuje humanitarno veče. Ja moram da pogledam u papir, jer sa nama je Zrnka, fantastično ime Zrnka. Šta se to dešava u Narodnom pozorištu? Dobro jutro. Sutra uveče 28. u Narodnom pozorištu u 8 sati dešava se donatorsko veče Fondacije Sergej Polunin sa ciljem prikupljanja sredstava za školovanje mladih talenata iz Srbije koji su na četiri akademije po Evropi. U pitanju je balet. U pitanju je balet, jeste. Jedan dečko je u Stuttgartu, jedan u Hamburgu, jedan u Mainhamu i jedna devojčica u Beču, na akademiji pri Bečkoj operi. Koliko je važan balet, je nekako u Srbiji, čuje se tu i tamo da postoje balerine, da postoje baletske škole, ali nekako je sve to na drugom mestu. Kako da se pokrene sve to? Pa, to je upravo jedna od glavnih aktivnosti fondacije, da promoviše balet kao umetničku formu i da podrži, da otkrije i da podrži mlade talente iz Srbije u njihovom daljem školovanju. Da li će Sergej biti u Beogradu? Da, Sergej dolazi sutra i bit će učesnik te dobrotvorne predstave, kao i prijatelji fondacije. To su baletski igrači iz Narodnog pozorišta, Dejan Kolarov, Sanja Ninković, Igor Pastor i Tanja Tatić i Petar Dorčevski, on je prvak Ljubljanske opere, baleta Ljubljanske opere i zamenik artističkog direktora u Ljubljani. Predstava, kako se zove? Sergej igra bolero, a prijatelji igraju gala repertoar iz raznih predstava. Da pozovemo još jednom. Takođe će nastupiti i stipendisti. Nažalost, ne uživo zbog ove situacije sa koronom, iz razloga što svi iz Nemačke moraju da budu u karantinu prilično dug period i ovi nisu ih pustili iz škola da odsustvuju, tako da su se oni će se obratiti preko video bima, nešto odigrati i obratiti se publici. Takođe ja sam pripremila jedan film, kratki film o aktivnostima fondacije. U protekli godinu dana ni COVID nas nije omeo, ipak smo uspeli da idemo i na turneje i da organizujemo čak jednu veliku novu predstavu koja je bila premijerno prikazana u Raveni. U pitanju je Dante Metanoja, koja obeležava 700 godina od smrti Dantea. Nekako smo mi danas onako, da li možemo da kažemo balet je umetnost? Da li možemo da kažemo da je sport? Pa ja ne bi to nazvala sportom, to je, mislim, da, disciplina koja je potrebna za balet je vrlo slična disciplini koja je potrebna za sport i u pitanju je telo koji je instrument kroz koji se oni izražavaju, ali ovaj balet je ipak nadasve umetnost. Mi kažemo u zdravom telu zdrav duh. O, to sigurno. Hvala vam mnogo. Hvala i vama, dođite i podržite. Mislim da je ostalo još nekoliko karata. Hvala vam. Evo, kao što ste čuli, dođite i podržite balet, tako, u Narodnom pozorištu. Studio.